Sve Vesne, pravu kafanu čine i mnoge njene kolege. Prava maskota, odnosno zaštitni znak dobre kafane je naravno Toma Panthers. O, on je izgleda uvek u elementu. Ja mislim da je on ovakav i kad spava. Ne znam otkud mu ovolika energija. Kao da je uključen u struju. Koliko li struje troši ne znamo, ali izgleda na piće ne troši mnogo. Pije vodicu. Pravom veseljaku je i vodica dovoljna. Toma je pravi primer. Cepaj, Tomo! Da na estradi ne postoje samo sukobi, pokazali su Buba i Vesna. A koje su baš lepo proćaskale, nakon čega je Buba Vesnu zarazila osmehom. Ej, nije valjda ispričala onaj vic. Ja ne verujem da je ispričala, ne bi Vesna više delila stolicu sa njom. Polako se kafana punila poznatim ličnostima koje su se smenjivale i na bini. Da, pridružila nam se i Mira Škorić sa društvom. O, boga mi, bit će ovde tek veselo. Miru su oduševeno dočekali, a sudeći po njenom osmehu i njoj je prijao ovaj radno opuštajući izlazak. Da, izgleda da dugo nije izlazila na ovakva mesta. Za stolom nema nikog od kolega. Pa sad me podsjeti, nekad su okupljanja pevača bila česta. Bili su putujući karavani, pevači su se više družili. Pa kad smo već kod takvih lepih uspomena, nešto sam primetio. Šta? Mira se nije pozdravila sa Vesnom. Izgleda tu nešto neštima. Uspešno se kuliraju, nema šta. Evo i Miša Mijatović koji sedi sa Vesnom, se pozdravi s Mirom. Da, bolje mi s Mirom da se manemo ćorava posla, da ne napravimo neki kuršlus. Možda su samo ustale na levu nogu, otkud znaš. Nije važno, evo i Novice Zdravkovića, još jednog zaštitnog lica kafane. Da, i bez njega se kafana ne može zamisliti. Nikako, dostojno je zamenio svog brata, nema šta. Dok smo mi obilazili stolove, atmosfera se žešće zakuktala. Kafana se pretvorila u pravo grotlo pozitivne energije. Nažalost, nemamo vremena da vam baš sve prikažemo. A što bismo mi prikazivali, Srbija bar ima kafana koliko vam je i nam volja. Najbolje je da odete odmah u jednu i nastavite gde smo mi stali. Lutajuća kamera vam želi dobar provod.